rađene su analize, zadnje isto pokazuju da je voda ispravna za piće, da može da se koristi u svim javnim česmama, znači koje su priključene na gradski vodovod. zavod za javno zdravlje Pirot radi kontrolu bazenskih voda na celom pirotskom okrugu. Znači to je otvoreni bazen u Pirotu i pošto je najveći, mi uzorkujemo i radimo analizu bazenske vode sa ovog bazena dva puta nedeljno ostali bazeni, znači zatvoreni bazen u Pirotu i bazeni u Dimitrovgradu, Babušnici i Beloj Palanci se proveravaju jednom nedeljno. Šta pokazuju poslednje analize? Poslednje analize pokazuju da je voda koja se koristi za kupanje i rekreaciju na ovim bazenima zdravstveno ispravna da odgovara pravilniku o zdravstvenoj ispravnosti bazenskih voda. Također kontrolišemo i bazen u Zvonačkoj banji, Uh, I tamo je uh, situacija pod kontrolom, odnosno bazenska voda je ispravna.